figurice su inspirisane kapitelima Bogdanovim. Igricu možeš igrati tako što ćeš primeniti neko pravilo, ali ne moraš, možeš nam se pozabaviti i posmatrati kocke na kojima se nalaze Bogdanovi šaljivi citati, njegovi kapiteli. A ako se odlučiš pravilima koje ćeš sam smisliti ili primeniti, gore okačeno, pobednik je ko dođe do sfinge i reši obrisi će se mrsiti, međutim ko bi drugi zamrsit će ih pesnici, by Bogdan Bogdanović. Super. Tako da, eto, to je ovako jedan mali moj doprinos Bogdan skriven iz Egipta. Šaljujemo sa karaktera sa figurama koje su inspirisani kapitelima koje radi Bogdan. Možemo primeniti pravila ili ne. Ovo je tako, sada sviđa svoje pravila. Da, moji pozicije prihvatite, ne? Ja se slažem. Ne mora, niti da igra po različitim pravilima. Treba kad svoje stanje pravila. Kad znaš neko stanje što ima. A sve da ne smiješ ti može? Ti nije ono sam izmišljeno pravilo. Bacaš kockicu, ali sam tražiš put kroz tabelu. Ne moraš, možeš kao pravilo, možeš sam da smisliš. Tražiš put i ti vidiš što pre stigneš do svinge. Stigne do svinge pobednik. A kad god staneš na neku od ovih kockica, izvodiš je i Bogdanovi crteži koji su vezani za tu temu. Naprimjer, ovde su bili rogovi i onda čitavate njegova serija rogova i citata, ne znam za to. A i sami figurice su kapitali napravljeni. Može u troje da igra. Ajde, pojediš. Da, ajde, taman još jedan igra što treba. Ajde, birajte figure. Koji ćeš ti? Ajde, ću maleti. Evo, sad tražiš sam sebi put, a ne moraš. Možeš da igraš ovako, po pravilu se igra, ali ne moraš. Čel, ajde, evo. Daješ. I kada staneš na... Da, i sad odmoriš na gore. I eto ti ovaj Bogdan će unutra veze za odgovor. I ovo polis. Završi se pa naručite mi primjerke pa ću vam napraviti. Ja sam pokupio jednu. To je nešto preskačeš. Jedna, dva. Pa nego si stavio tu. Da. Mislim da ti ide. Možeš, mislim možeš. U suštini, možeš tam da praviš svoju varijantu. Da, možeš da Ime pravila, ali možda ali svako može, jer što je malo da došli neka ekipa koji su odigrali i sami su sebi smislili pravila. I napravili su turnir ovde, na 2-3 partije su odigrali i pobednici su igrali sa jednim s drugima i onda bacaš kockicu i idete ovako se krećete kroz tablu, kroz miču. I ko stane na kocku, ima pravo da pogleda šta je unutra, vrati i onda se nastavlja igra. Ko pre stigne do zadnjeg polja. Ne, nisam probala, neću osim.